životronki, naučen je svati, da se životronki, kamo da se vrati, u polja ka cvetu, potokom u reku, drveće i ptice, umi svoje lice, upri, upri, i rodi se, upri, rodi se, upri, rodi se, upri, upri, i rodi se, upri, rodi se, upri, rodi se, malo dobre volje, korakom u polje, zagri svoje srce i bit će ti bolje. U prirodi jesmo i nije nam tesno, kamenčić i stena, ti i vaseljena. Upri, upri i rodi se, upri, rodi se, upri, rodi se, upri, upri i rodi se, upri, rodi se, upri, rodi se. Lekcija o vodi je tako dosadna. Voda. Jaka stvar. Bez okusa, bez boje, bez mirisa. Šta to čujem? Aha, a ko si sad ti? Ko sam ja, Sunčice? Ceo dan gledaš u mene i ne znaš. Pa ja sam molekul H2O. Dva atoma vodonika, jedan kiseonika, to se zove voda, planete sam zemlje dika. Izgleda da sam danas preterala s učenjem. Priviđaju mi se čudne stvari iz školske sveske. Valjda popijem malo vode da se smirim. Od molekula kao ja sastoji se voda sva. I voda koju piješ, i voda u kojoj se kupaš. Ja sam 3/4 tvoje težine, 2/3 zemljine površine. A kod tebe nema tišine? Voda huči, voda buči, voda pljušti i klokoće, bučka, pljuska i praćaka. Svašta stvaram. Ali ćuti kao močvara. Kada hoće. Kada hoće. Istina, mogu i tako, ali to nije ni lepo ni lako. Nisam htjela da te rastužim. Znam i svi znaju da je voda jedna od najvažnijih stvari na planeti. Pitaćemo i decu šta sve znaju o vodi. Voda je dobra zato što je mi pijemo i neophodna nam je za život. Voda je tečnost bez koje nijedno živo biće na planeti ne bi moglo preživi. Voda je oblak, voda je snijeg, voda je kaska, ledini brik. Voda je para, voda je kiša, voda je nezgoda za jednog miša. Voda može biti u čvrstom, gasovitom i tečnom stanju. Pa ne treba tako da je troši za džabe, samo tako da pušta za džabe. Ako voda bude prljava, onda ćemo mi biti bolesni. Čuvam vodu tako što ne bacam smeće u nju. Ako budemo zagađivali vodu, nećemo imati uslova za život. Voda je dobra. Voda je za mene sve. Eto, čuo si. Aj, i ja sam se podsjetila. Bez vode nema ni biljaka, ni životinja, ni života. Voda nije dosadna. Voda je divota. Jest, baš divota. Voda je opasna. Voda je strahota. A ko je sad to? Mislim da ga znam. Ne obraćaj pažnju. Taj samo kuka i gnjavi. Težak je kao kamen pravi. Pa i jesam kamen, ali više nisam težak. Istina je, baš je lagan. Lagan? Lagan nego šta? A da znaš, kakva sam nekad moćna stena bio dok me ovaj ovde nije razmrvio. Samo kuka i gnjavi. Samo što suze ne počne da lije. Ja gnjavim, pa ti mene milione godina drobiš na komade, kotrljaš niz reke, iz mora me vade. Pa hajde, kamenčiću, zar je sve toliko jadno? Kotrljati se potokom, to ne zvuči dosadno. Kažem ti, Sunčice, smarač par excellence, erozija 100%. Kamen i voda, sjajna epizoda.
To je najstarija igra. To je priroda. To jeste zabavno, ali meni je dosadio taj stalni tresak. Malo bih odmorio. Ja bih da sam pesak. Onda imamo rešenje. Kamenčiću, šta kažeš da te bacim u vodu? Da napravim jednu žabicu da te bacim u toplu bajicu. A voda će tamo da te miluje i teši, dok ne postaneš pesak i problem se reši. Tamo su već mnogi tvoji drugari. Od jedne stene ima vas milijardu zrnaca u stvari. Sunčice, baci me u vodu. Ja volim društvo i vode prirodu. Prirodi se vodi.